Drago mi je da ispred Biznis Nove mogu da kažem da smo imali tu privilegiju da ugostimo Pitera Briskoa, osnivača Euro Partnersa, danas podpredsednika, koji je mnoge mlade ljude ohrabrio i usmerio da razmišljaju na jedan drugačiji način, da razmišljaju kao preduzetnici i lideri. Ovom prilikom želim isto tako da najavim sledećeg gosta Biznis Nove, Kurta Bluemana iz Švajcarske, koji je vlasnik kompanije Allianz u Luzani, gde tokom jednog vremenskog perioda radi sa 25 start-upova, novih kompanija, i on će nam nešto više govoriti o tome kako da mladi ljudi započnu svoj biznis bez obzira na geografskoj lokaciji na kojoj se nalaze. Zato ovu priliku koristim da vas sve pozovem i verujem da će mnogi od vas biti inspirisani i ohrabreni da ne čekaju samo na posao, nego da stvaraju posao za sebe i svoje bližnje. Hvala.